prijatelj rubrike Oldtimer, OMV, energija za bolji život. Firebird je bio utešna nagrada za Pontiac. Naime, u ovoj diviziji General Motorsa želeli su da proizvedu pravi sportski dvosed na bazi koncepta Banshee Johna DeLoreana iz 1964. godine. Međutim, čelnici GM-a plašili su se da bi to moglo da umanji prodaju već veoma uspešne Chevroletove korvete. Zato je odlučeno da Pontiacu dozvole da se umeša u rastući pony car segment sa modelom Firebird. Mi se vozimo u primerku iz 1968. inače prve generacije, a Peđa zna sve brojke. Motor je 8 cilindara, radne zapremine 6558 kubnih centimetara, 583 newton metra, automatski trostepeni menjač, snaga je nominalno 335 konja, dok je u stvarnosti to 365 konja zato što je postojao limit od broja konjskih snaga po jedinici težine. Pontiac je bio veoma lagan, pa je zato taj odnos bio nepovoljan i onda su odlučili da naprave jedan limitator na karburatoru. Brzina je preko 200 na sat, od 0 do 100 je 6,4 sekunde. Za razvoj Firebirda u GM-u su rešili da baš ne troše previše para, pa je odlučeno da se ovaj model bazira na platformi koju će deliti sa Chevroletovim Camaro. To se naravno nimalo nije dopalo Johnu DeLoreanu, koji je i tekako bio besan jer mu nisu dozvolili da napravi Banshee. On je išao od direktorske kancelarije do direktorske kancelarije, lupao šakama o sto, dok mu nisu dozvolili da napravi jednu bitnu izmenu. A to je da stavi Pontiacov čuveni motor 400. Ovaj automobil, i to je najjača verzija Firebirda u kojoj se mi trenutno vozimo, na testu Motor Trenda te 1968. godine Pontiac 400 pokazao se boljim od Forda Mustanga od 0 do 60 milja za jednu sekundu, a od Chevroleta Camara za čitave dve sekunde. Tako i treba Chevroletu. Te motor, trend sekunde dovode nas do pitanja kakav je ovaj u vožnji. Pa vožnji je fenomenalan. Motor je dovoljno jak, vešanje je sportsko. U isto vreme auto je tradicionalno američki udoban, tako da je dobar kako i za kratke relacije, tako i za duga putovanja. Koliko je ovaj automobil neodoljiv, govori i podatak da je za 50 i plus godina imao 10 vlasnika. Ti si vlasnik broj 10. Kako je to išlo? Pa, izvesni gospodin Joel Ellington je 1976. godine kupio ovaj automobil koji je tada bio 8 godina star kao svoj prvi auto. I oduševljen je bio s njim, jeli, pošto je bio prvi, kabriolet i tako. I onda je kasnije ga prodao, međutim, stalno ga je to vuklo, taj njegov prvi automobil, i odlučio je negde kasnih 80-ih da ga pronađe i da ga restaurira. Uspeo je da ga nađe, automobil nikada nije napustio Severnu Karolinu i bio je u dobrom, jako dobrom stanju kada ga je pronašao, znači nije pronašao neku olupinu na otpadu, već jako dobar auto, i onda ga restaurirao do poslednjeg šrafa, tako da je taj gospodin i drugi i deveti vlasnika, ja sam deseti. Drugim rečima, ukoliko ikada budeš prodavao ovaj Firebird, ti ćeš biti 10. i 17. vlasnik. Upravo tako. I da se malo poigramo brojkama, zato će mi trebati papir. 1967. proizvedeno je 15.528 primeraka kabrioleta, 1968. 16.960,
a 1969. 11.649. Ja sam imao poklonjenu dvojku iz matematike, pa to negde u zbiru izađe ispod 44.000 primeraka. Postavlja se naravno pitanje kakav je ovaj auto onda raritet. Pa te 1968. napravljeno je samo 3.500 kabrioleta sa 400 motorom. I od toga samo jedan sa kombinacijom 400 motora i boje jesenja bronza kao što je ovaj, i to je taj jedan od jedan. Prva generacija proizvodila se zvanično od 1967. do 1969. godine. Sledeća generacija, model za 1970. bila je nekako na pola modelske godine. Zašto? Zato što je sledeća generacija, koja je trebala da dođe 1970. godine i da počne da se pravi 69. kasnila, onda se ova generacija pravila sve do februara 1970. godine. Niko se nije bunio. Između ostalog i što su u drugoj generaciji ukinuli kabriolet. Mm-hmm.